Patrik. Iđi, daj da vidim, zanimljivo je. Patrik. Aj, smićemo dva novogodišnja koktela. Julija, ti plaćaš danas. Ja plaćam. Pa dogovorili smo da ćemo plaćati neizmenično. Okej, platit ću samo koktele. Vaši novogodišnji kokteli, sreća nova godina. Aj, s koliko? 70. O, vaše cene su baš visoke. Pa, kukavice, srećna nova godina. Patriče, u kojoj ruci? Patriče, to sam ja, a ovo si ti. Hajde da pojedemo ovu švagu u 2022. Može? Điđi, zašto? Za nas da se nikada rastanemo. Điđi, pristajem. Stvarno ne razumem zašto se ljube u kafiću. Katarina, hajde da se ljubimo, da držimo korak. Hajde. Aj, smićemo kakao. Ovako, devojke, želim da uradim sve što sam naumila ove godine. Ne želim nedovršene zadatke. Ja sam sve položila. Knopa, što je sa hemijom? Pucaj na hemiju, ja ne razumem hemiju, ali stvarno nisam je položila. Hajde da pričamo o hemiji kasnije. Devojke, jeste li izabrali novogodišnje haljine? Devojke, moja haljina je apsolutno prekrasna. Birala sam je 6 sati. Meri, nisi videla moju haljinu, bit će prosto neverovatno. A moja haljina će da napravi pometnju. Cijela škola će biti šokirana kada me vide u outfitu. Devojke, želite li kakao san ili bez marshmallow-a? Sa marshmallow majs. Dima, ti si kao mađioničar, ići u bioskop sa tobom pravo je uzbuđenje. I sedeti u zadnjem redu sa tobom je sjajno. Zelena, šta si ti? Ovi prijatelji se uvek mešaju u vezu. Ćao, drugarice, kako tvoj privatni život? O, okej, upravo sam poljubila Kostiju. I kod mene je stvarno odlično, Dima me nosio u svom naručju, bili smo u bioskopu danas, nosio me tamo i nazad na svojim rukama, on je stvarno sjajan. Zelena, ja sam ovde, zdravo. Dima, ćao, u redu je sada pričaju, ali navićeš se na to. Dima je također najbolji, prava sam srećnica što ga imam, žalim devojke koje su raskinule sa njim, Dima je najbolji mogući u ovom životu, zaista. Dijana, čuješ li kako se Zelena razmeće? Vidiš, ona ima dečka fudbalera, pusti je neka se hvali. E, ništa ne razumem, da li ona to namjerno radi? Pravi me ljubomornom na Dimu. Fuj, ne mogu da gledam ovo. Ajs, donesi najukusniji dezert za najlepšu devojku u školi. Okej, zbogom, prijatelju, Dima mi već kupuje dezert, stižem, dragi. Zelena, ako pobegneš od mene još jednom, rastaćemo se. Šta, Dima? Ništa, Zelena, volim te, moja draga lizalice. Šta? Kako je on to nju nazvao? Moja draga lizalice. Mene je zvao tako. Dobro, Dima, shvatila sam, to radi namjerno. Igra se sa mojim osjećanjima. Ali, Dijana, tebe nije stalo, imaš smajla. Pusti ga neka se pravi važan. Šta drugo može, on samo ne može da prihvati da je raskinuo sa tobom. Devojke, ja bar ne idem okolo i ne hvalim se kako je smajl faca. Zašto Dima to meni radi? Devojke, gde je Nastija? Nastija kod kuće. Stani, Dijana, zar ti nisi zaboravila Dimu još? Pa reci nam. Meri, naravno, imam smajla, ali sam jednostavno besna zbog načina na koji se ponaša prema Zelenoj. Previše je slatko. Patriče, doneće nam picu sad i ješćemo jedno parče zajedno. Điđi, kako ti kažeš? Moja kobasica, tvoje testo. Dima, Dijana je tako ljubomorna. Šta? Ozbiljno? Tebi još uvijek stalo do Dijane? Zelena, naravno da da. Dima, šta si to rekao? Zelena, volim te, nisam htio to da kažem, rekao sam iz navike. Pa ne želim više takvih navika. Dima, dragi, hoćemo li sedeti u poslednjem redu u bioskopu sutra? Slažeš li se? Naravno, draga. Ajde da kupimo veliku kantu kokica i zavalimo se. Ne, mi ćemo se ljubiti. Oni se stvarno šale sad sa mnom, zbog njih ne mogu da se skoncentrišem na učenje. Idemo, nećeš se koncentrisati ovde. Dijana, definitivno osjećaš nešto prema Dimi. Meri, ne osjećam. Dima, pogledaj, Dijana je otišla, ona definitivno ne može da podnese našu sreću. Da, otišla je, ne može preko toga. Devojke, mozak će mi eksplodirati. Dijana, smiri se. To je samo Dima. I samo Zelena. O, Dijana, zdravo. Jeste li vidjela sa kim moj brat izlazim? Zelena, znate. Mora da ti je baš mnogo teško tako, zar ne? Slušajte, devojke, ja sam veoma srećna zbog Dime i zbog Zelene. Razumela? Samo malo, zar vi niste izbačene? Jesmo li mi izbačeni? Jano, jesi li čula nešto o ovome? Ne, ljalja. Dijana, mi učimo ovde, a ti si sigurno nešto ružno sanjala. Tako nepristojno. Okej, devojke, ajde idemo. Baš sam loše danas raspoložena. Slušaj, Jano, Dijana još uvek osjeća nešto prema Dimi. Naravno da osjeća, to se vidi. Dijana pati, a mi smo srećne. Da, ljalja.
Nastavniče Mike, zašto ste me pozvali? Šta sam uradio? Da li dolazim u školu? Dolazim. Šta vam još treba? Brovasti, arogantan si. O čemu razmišljaš na mojim časovima? O čemu? Nastavniče Mike, jeste li mi vi, mama, tata, baba, deda? Zašto bih rekao vama o čemu razmišljam na časovima? Brovasti, ne moraš ništa da radiš, ali šta radiš na testovima? Šta je ovo na ra, na ra, na ra, na ra? Nastavniče Mike, nije to na ra, to je Nora, devojka u koju sam zaljubljen. Psst. Izvini, Brovasti, pogrešio sam. A šta ćeš da radiš na časovima? Da misliš o Nari ili o testu? Nastavniče Mike, ona nije Nara, ona je Nora i veoma je lepa. Dobro, Brovasti, idi, ali zvaću tvoju majku. Samo da znaš, zovite koga hoćete, samo ne čitajte moju svesku. E, ta tinejdžerska ljubav, o čemu oni misle? Juli, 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 muka mi je od toga, o čemu oni razmišljaju u čionici? Znate, devojke, ja razumem sve, svaka devojka je lepa na svoj način. I znate, Zelena je vrlo lepa devojka, ali nekako mi je neobično da Dima obraća pažnju na nju. Devojke, jel sa mnom sve okej? Šta se dešava? Dijana, o čemu pričaš? Ti imaš Smajla. Zašto ti treba Dima? Radi se o tome da je Dijana navikla na njegovu pažnju i sada nema pažnju Dima, jel tako, Dijana? Devojke, ne znam. Možda sam samo postala previše ružna za Dimu. Da, sigurno sam previše ružna. Pogledajte samo Zelenu. Hode naokolo sa svojim sjajnim ustama, sjajnom kosom sve vrijeme. Njiše kuhovima stalno, a ja sam kao sivi miš. Ovo je strašno. Dijana, šta nije u redu sa tobom? Ti imaš Smajla, najbolji dečko u školi. Zašto ti treba Dima? Zaboravi na njega, samo zaboravi. Znate, devojke, ja volim Smajla, ali ne mogu da zaboravim Dimu. Ali shvatila sam to tek kada je počeo da izlazi sa Zelenom. Gde su naše najlepše devojke? Iznenađenje! Momci! Dušo, nedostajala si mi, ovo smo ti i ja. Ovo je tako slatko, ti si meni nedostajao. Max, koji je to parfem? Miriše baš sjajno. To je onaj što si mi ti dala, ne sjećaš se? Devojke, šta nije radu sa Dijanom? Nije raspoložena danas. Ukratko, Dijana, shvatila si, ti si sivi miš i treba da postaneš svetlija da bi te svi primetili ponovo. Dijana, šta nije radu sa tobom? Pogledaj, ovo smo mi. Zašto tako tužna? Jel te neko uvredio? Ne, Smajl, u redu je. Dušo, šta se desilo? Da li te neko uvredio ili sam ja uradio nešto pogrešno? Ne, Smajl, nije ništa. Samo mi treba da budem sama. Šta nije u redu sa njom? Momci, ja želim u kafić, pijem i se limonada. Smajl, idemo, Dijana će doći posle. Odlična ideja. Dijana. Smajl, kasnije ću. Okej, okay, ako želiš možeš da mi kažeš šta se dešava. Znaš da ću te uvijek podržati. Koja je tajna koju si htjela da mi kažeš i tražila mi da dođem ovamo? Pogodim šta, zaljubljena sam, sviđa mi se Bani. Bani? Nadam se da nije iz naše škole. Blondi, on jeste iz naše škole, pogoni ko je on. Pa, reci mi sad, reci mi ko je on. Košarkaš, futbaler, gubitnik, ko? Blondi, smiri se, on je bejsbol igrač, Brovasti. Mora da se šališ, šta? Brovasti? Ne, ne Brovasti, užas. Zašto? Jer se i meni sviđa Brovasti, razumeš? Jel ti jasno? Ozbiljno, nisi mi to rekla ranije, ali ako se moj prijateljici sviđa Zeka koji se meni sviđa, ona više nije moja prijateljica, znaš? Pa, ako je to slučaj, onda hajde da vidimo na koju od nas dve će pasti. Ona izlazi sa njim. Ona će izlaziti sa njim i to ću biti ja. Ne, to ću biti ja. Devojke, pa vi ste njene prijateljice, vi bi trebalo da znate što se dešava sa njom. Smajl, da stvarno znamo, već bismo ti rekle do sada. Ne, vi definitivno nešto krijete od mene. Dobro, Smajli, možda je samo depresivna, dešava se. Smajl, ne brini se, znaš, to je Dijana, znaš njen karakter. Ona će sad doći u kafić, nasmejana, zagrliti te, sve će biti u redu. Ma da, ajst, donosiš ti moju toplu čokoladu. Da, baš sam skupljao čaše. Vidiš, Brovasti sedi tamo, pozovimo ga. Zovi i vidjet ćeš kome će da maše. Brovasti! Ej, nova devojka je tamo. Ovo je nova devojka. Stvarno, novi problem. Nova devojka, Brovasti je moj. Kost je nova devojka. Nova devojka? Dima, sedi dole, nema nove devojke koja će mene zaseniti, ja sam tvoja najlepša. Ovo je verovatno moja Nora. Ne, Brovasti, to nije Nora. Slušaj, hajde da jedemo zajedno i isprašimo tu Noru napolje. I ona isto ima dugu kosu, ovdje duge kosa mi je loše. Nije Nora. Brovasti, kako se ti šta planiraš danas? Ja, imaš tako prelepu trenerku, žuta, baš kao moja jakna. Ova devojka. Slušaj, Dijana nije rekla ništa na ovoj devojci. Moramo reći Dijani, pod hitno. Momci, vraćamo se za minut. Momci, šta vi mislite, šta nije u redu sa Dijanom? A momci, da li izgledam dobro?
Ne zanima me druga, momci, šta da radim sa Dijanom? Molim vas, hajdemo zajedno, ne treba nam ova priroslica. Mi smo svi kao jedna velika porodica, svi smo učenici iste škole. Škola Zečica. Pa, zašto vičeš? Kul je da dođe nova devojka, ali naravno bolje je ako je to momak. Šta? Pa biće sjajno ako nađeš novog prijatelja za sebe. Ne treba mi prijatelj, već imam prijatelja. Dijana! A gde je Dijana? Njene stvari, šta to znači? Ne znam, pod hitno moramo pronaći Dijanu. Dijana, Dijana, Dijana! Nova devojka, ja još uvek ne razumem, jesi li ti iz 11. ili 10. Jel ovo nova devojka? Patrik! Pa Điđi da vidim, interesantno. Patrik! Nova devojka? Šta? Nova devojka je baš cool, iako je malo čudna. Hej, Mary, nova devojka me zaista podsjeća na nekoga. Mene isto. Nova devojko. Hajde, nova devojko, hajde da razgovaramo. Jeste li vidjeli novu devojku? Da, vidjeli smo. Momci, nova devojka je otišla do ormarića. Brzo, pratite nas. Nova devojka. Momci, da li vam stvarno treba ova nova devojka? Dima, gde ćeš ti? Slušaj, Dijana, da li misliš da te mi ne prepoznajemo? Šta je ovo? Slušajte, devojke, ja razumem zašto je Dima prestao da gleda u mene, jer sam postala sivi miš i odlučila sam da se promenim. Dijana, ti nisi sivi miš, mi smo Zečice, mi smo najlepše devojke, cool devojke. Pa zelena možda ima zelenu kosu, pa ti možeš da ofarbaš kosu isto. Devojke, ne razumete, uopšte se ne radi o zelenoj, već o meni. Dijana, smer tamo pati, sad ćete videti šta ćeš mu reći. Pa, prosto da ne želim više da budem sivi miš. Dijana, zaboravi tog Dimu. On nije tvoj tip. Jesi li zaboravila kad je trčao za tobom? To te je nerviralo. Vidite, devojke, ja razumem da Dima ima novi život, ali nekako... osjećam se povređeno. Ali šta je sa Smajlom? A reći ću mu da je to to, da sam postala prosto nova. Neka me pusti da budem ono što jesam. Evo je, nova devojka. Pa, nova devojko, da li si spremna za inicijaciju? Nova devojko? Dijana, nisu te prepoznali. Dijana, oni misle da si ti nova u školi. Dima, reci mi da sam svetlija, lepša, pa postoje pink zečica u ovoj školi i ona je neka vrsta crne zečice. Mislim da poznajem ovo lice. Dima, kako bi mogao da znaš, ona je nova. Pusti me. Bromasti, ti si naš prijatelj, ha? Kako te nova devojka otrgne? Slušaj, sviđa mi se nova devojka. Max, Marija će biti ljubomorna. Gde je Dijana? Dijana, pokaži svoje lice. Svi misle da si nova devojka. Ljudi, ja nisam nova devojka, ja sam Dijana i odlučila sam da se promenim. Oh, Dijana, baš si bila neraspoložena pre promene. O, to je samo Dijana. Da. Kakvu to maskaradu ona pravi, dođavola? Da, inicijacija je propala, idemo. Idemo. Dijana, izgledaš cool, cool promena, uši ti pristaju. Dima... Okej, Dijana, dobila si kompliment od Dime. Jesi li zadovoljna? Da. Slušaj, Smajl, ili ti se sviđam? Naravno da mi se sviđaš, da li ti se raspoloženjem popravila? Naravno, Smajl. Ljudi, presrećna sam. Ostvarila sam ono što sam želela. Lajkujte, pretplatite se na kanal i uključite obaveštenja. Vidimo se. Ćao!